Šta imate da kažete povodom večerašnje žurke za novu godinu? Pa, ne znam šta ga. Ne mogu da pridati, ja se vidim. Ali nije ovo, ja ne pridim, nego ovo je stvarno. Evo, ovo se znači, ja nemam znači da priča, da se znam. E, reći, volimo te Selena. Volimo te Selena! Aj, še na stepu! Volimo te Avril. E, volimo te Avril! Čole, voli Avril, čele. Evo, sad se ne mrem. I evo, dobro, pričam sam. No!